Eksterna provera sistema menadžmenta kvalitetom u ogranku TEKO Kostolac sprovedena je u novembru. Tokom provere nisu utvrđene neusaglašenosti, a zabeleženo je više preporuka koje će biti praćene na narednoj proveri. U Kostolačkom ogranku EPS-a u novembru je sprovedena i eksterna provera sistema menadžmenta energijom. Neusaglašenosti takođe nisu utvrđene, a služba za IMS kontaktirat će sa nadležnim rukovodiocima u vezi sa preispitivanjem zabeleženih preporuka i utvrđivanja načina za njihovu primenu.